Taktika ruskog predsjednika Vladimira Putina da napadne ukrajinsku energetsku infrastrukturu se isplati. Zemlja u teškoj situaciji, izveštava Berlin Zeitung. Kako se zima bude približavala, situacija će postati kritična. Ukrajina neće stići da otkloni oštećenje. Pokušaj popravke se preduzimaju samo u slučaju krajnje nužde. Problem nije samo u nedostatku delova i oštećenjima koja se u nekim slučajevima ne mogu popraviti, već i u shvatanju da će Rusija ponovo napasti objekat i uništiti ga, piše izdanje. Oni napominju da se neki energetski objekti sada nalaze na ruskim teritorijama, poput Zaporoške nuklearne elektrane. U članku se ukazuje i da je Ukrajina na ivici kolapsa. S obzirom na to da Zapad ne pruža dovoljnu podršku Kijevu, Ukrajina će možda morati da prihvati mir pod uslovima Moskve, zaključuje Berliner Zeitung.